Evo nas u prelistavanju, draga koleginica Maja Živanović i Filip Rusić, Reno, direktor Legata, kuće Legata, sa mnom u studiju. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro. I kao što sam najavila na početku programa, dakle, pričamo o izložbi povodom 110 godina od rođenja Petra Lubarde i na ovoj izložbi vidjet će se 11, je li tako, novih slika, odnosno slika koje nisu prikazane u Beogradu. Nisu, definitivno i nisu u kući Legata, ali nisu ni u Beogradu. Dakle, to su slike iz umetničke kolekcije kompanije Target. To je saradnja, naravno, sa kompanijom Target, ali pre svega sa Galerijom Matice Srpske iz Novog Sada, u kojoj se nalazi se cijela ta umetnička kolekcija kompanije Target, koja je zaista vredna, ima tri celine. Jedna od tih tri celine je su dela Petra Lubarde, kojih ima 36. A evo sad upravo gledalci mogu da vide i bistu Petra Lubarde. Interesantna je priča za bistu. Tako je, ali evo da idemo po redu. U četvrtak je baš 27. jula bio rođendan Petra Lubarde, 110. I mi smo baš na taj dan želeli da obeležimo, naravno, na najbolji način izložbom i otvaranjem, odnosno predstavljanjem biste koju se gledalci malo pre mogli da vide. U pitanju je rad Sretena Stojanovića, našeg čuvenog vajara, a do biste smo došli na nevjerovatan način nakon što je komisija za popis sadržaja Legata Petra Lubarde ušla 2008. godine u kuću, da bi vidjeli šta se tamo nalazi i šta je ostalo od slika u onim jezivim uslovima koji su bili tamo. Mi smo celu kuću prekopali i pronašli slike i arhivsku građu i završena cela priča i krenuo se sa rekonstrukcijom kuće i tada su majstori u nekom zadnjem delu kuće bile drveno stepenište koje su rasturili da bi se dalje radilo i tu je pronađena ta skulptura i to je pronađen original u gipsu. Bilo je signirano Sreten Stojanović. I naravno da je onda naša ideja bila da tu skulpturu u nekom trenutku... To je izli u bronzu, da. Tako je, što smo radili i evo baš je predstavili u četvrtak. To je onako baš sjajan događaj bio. I na samom otvaranju je govorio, dobro, tu je bio naravno i predstavnik Sekretarijata za kulturu grada Beograda, koja je grad Beograd je naš osnivač, zamjenik gradskog sekretara Milan Lazović je govorio, ali govorila je Đina Lazar, koja je predsjednica fondacije Petra Lubarda i rođaka, njena majka je Petrova sestra. I naravno govorio sam ja, ali govorio je Matija Bećković. To nam je posebno drago bilo i to je bilo fantastično. Zaista Matiju slušati, koji je i Petra Lubardu lično poznavao, jako lepo, zaista. A kakav je problem sa tim PDV-om? Da. Pa, dakle, kompanija Target želi da pokloni galeriji Matice Srpske celu tu kolekciju. Ali je problem što bi oni na to trebali da plate porez. Sad ne pričamo o porezu na poklon, nego pričamo o tom porezu na dodatu vrednost koje bi treba da plati pravno lice kada nešto izlazi iz njegove mase, da kažem, to je neki knjigovodstveni propis. I to je nešto što bi trebalo da se prevaziđe, jer naravno da ljudi, em što poklanjaju materijalno izuzetno vredno, a kulturno dobro posebno, i sad još na to da plate porez ne ide. I to je nešto što treba da se reši na nivou Ministarstva financija i Ministarstva kulture i nadamo se da će se to desiti, jer zaista ta vredna kolekcija, bilo bi sjajno da ona bude u jednoj od naših ustanova. I evo vidite, znači te slike su došle kod nas u Beogradu, u kući Legata i bit će 6 meseci. Neke nisu uopšte tipične za njegov rad, neke jesu, što je lepo da se vidi i nešto drugačije od onoga što smo navikli kao stalne postavke. Ali nevjerovatno, ja sad gledam ovaj portret Crnogorca, nešto ne može da se poredi sa onim što je kasnije radio. Iz 33. pa koleginica Dina Pavić, kustoskinja, autor ove izložbe, je izabrala tih 11 slika i naravno da je tu jedan presek, dakle imamo te dve slike najranije, pa jeste. Najranije jeste, dakle portret Crnogorca i predeo, to je Ljubotinj,
odakle je Petar rodom, pored Cetinja, i onda idu slike iz 50. godina, znači ta prva iz 33. poslednje slike je iz 1961. godine, to je jedna slika koja je rađena u seriji Pa kažu da su 50. bile u stvari njegov najplodniji period, 50. Yes. Da, 50. Yes. A da, ovo je potpuno suludo. Dobro. Jeste. To je, i još da najavim jednu priču, da. Pošto ove godine, naravno, cijela godina je nama u znaku jubileja rođenja Petra Lubarde. Dakle, kako smo možete došli do ove ideje? Mi se naše postavke stalne skidamo 11 slika, i zajedno sa spomen zbirkom Pala Beljanskog pravimo jednu praktičnu retrospektivnu izložbu koja će gostovati prvo u Podgorici i to je sledeće nedelje otvaranje 3. augusta, pa onda ide u Novi Sad u spomen zbirku Pala Beljanskog, onda ide u Knez Mihajlovu u naš izložbeni prostor i bit će u Višegradu, Andrić gradu u januaru mesecu. I pošto smo 11 slika, kažem, skrivali sa što stane postavke, bilo pitanje šta mi da radimo umeđu vremenu i sveti se koleginice da bi to bilo sjajno da se dogovorimo sa Galerijom Matice Srpske i evo upravo tako. Dobra razmjena, jeste. Tako je, tako je, tako da ljudi mogu da vide i u Beogradu, a i ova izložba će putujuće biti, tako da Lubarda nam ide i putuje i to je sjajno. Lepo. Nešto je našla, Dijana. Ne gledam, evo, ovaj kultura u politici, pa kada je reč o pozorištu, kaže Antigone je svuda, perspektive novog feminizma se ocrtavaju ne samo kroz predstave ženskih autora koje su prikazane na festivalu, već i kroz likove žena koje nisu počinjene niti žrtve, već su snažne, borbene i inventivne, kaže Olivije Pi, direktor festivala u Avignonu. I prosto ne može da ne prođe kroz glavu kad kažemo nisu počinjene, nisu žrtve, a mi ovih dana... Jeste, svašta se nagleda s moje. Nešto što je važno i što čekamo već, rekla bih, jedno 17 godina, premijerka Ana Brnabić obišla zgradu Muzeja savremene umetnosti, bit će biser regiona. Naš ministar Vlada Vukosavljević kaže radovi se odvijaju po planu, otvaranje na jesen. Šta ti kažeš, Filipe? Raduješ li se? Naravno se radujem, to je divna vest, to svi sa nestrpljenjem očekujemo. I ja pratim naravno celu priču, kao i većina naših sugrađana. Dakle, kada će se otvoriti i Narodni muzej i Muzej savremene umetnosti i ja zaista verujem da Muzej savremene umetnosti hoće u tim rokovima, prosto pratim tu priču i u kontaktu sam i sa kolegama iz Muzeja savremene, naravno, sjajna vest, radi se, spremaju oni već ljudi u veliku postavku koja će biti otvorena. Bilo bi sjajno da to bude baš 20. oktobra na njihovu... Da. I mislim da je nekako bilo, ja nisam što sam prosto za te tehničke stvari, ali mislim da je bila lakša rekonstrukcija tog muzeja koji je građen namenski, nego Narodnog muzeja koji je u srcu grada, čija infrastruktura je potpuno drugačija nego ovoga koji je izmešten na ušće i potpuno drugačiju vrstu zgrade ima. Tako da očekujemo prvo ovaj, pa onda... Dakle, onda i Narodni muzej, nadamo se na proleće, ali evo čim su obišli radove da se nešto tu pomerilo. Tako radi se radi. Da. Šta smo još videli? Spomenik slavnom piscu Bojislavu Pekiću, sve više su ugrađene obilazi ovde kod nas na Cvetnom trgu, a moje pitanje je koliko u stvari nama fali, kad si već pomenuo ovu Lubardinu bistu, koliko nam fali takvih skulptura na otvorenom prostoru. Ja mislim, mnogo. Ranije se to ulagalo se baš puno u to. Više se ulagalo, bilo su i ne možda neka sretnija vremena, sve to košta, ali naravno da su uvek dobrodošle skulpture u javnom prostoru, ali to mora da se radi promišljeno, da se ne radi ad hoc, nego da se radi planski i onda to bude zaista sjajno. Mislim, imamo sad i otvaranje tih skulptura u javnom prostoru, jedno od njih je ovo, naravno. Jeste. Velikog Borislava Pekića i naravno da je to dobro i odlično i ljudi pozitivno reaguju. I potrebno. Da istaknemo novi Teslin muzej na obali Dunava, seli se za ostavština genija, kaže, bit će preuređena, napuštena stara električna centrala na Dorcovu. To je na naslovnoj večernjih novosti. Osim muzeja, na 30.000 kvadrata, biblioteka i naučni kampus.
Dobro, a kakve to sad, mislim, postoji muzej Nikole Tesla, je li? Postoji u Krunskoj, da, ali... A samo će biti drugi muzej. Sad ćemo da vidimo. To je na strani broj 13, evo ga Večernjih novosti, ovo je naslov. Pa verovatno će preurediti ovu neku staru centralu. Verovatno će sve eksponate koji nemaju gde da, koji nemaju gde, s obzirom da ih je zaista mnogo, da onda i lepo što se preuređuje i Dorćol, mislim da je to potpuno u redu. Jedino šta će ostati u Krunskoj, to je sad pitanje. Pa to je sad pitanje, znači da ćemo imati dva Teslina muzeja, pošto ovaj Teslin muzej u Krunskoj zaista vrlo posećen, odlično radi. Jeste, ali jedino što se ovde izdvaja, kaže, naučni kampus. Možda će to biti neka interakcija s nekim studentima, možda u tom smislu to interesantnije, a da ovaj veliki deo zaostavštine ostane tamo gde jeste. Ali dobra ideja, nisam to videla. Videli smo nešto drugo sa onim. Da, mi smo videli izložbu u Muzeju nauke i tehnike. Nekako da, ovaj, kaže, instrumenti koji su pregazili vreme na Dorćolu, izložba koja ovako, rekla bih, za sve uzraste, pošto je taj muzej jeste prepoznatljiv po tome da i najmlađi mogu tek već negde tamo od 7 godina dolaze u njega, a nije nešto mnogo posećen s obzirom da je na Dorćolu tamo blizu, mislim da je u Dobraču, ne znam u kojoj se tačno ulici to vodi, ali je lepo što, eto, kažu svi, leto mrtvo, u stvari, eto, koliko se dešava, uopšte nije mrtvo. Nije mrtvo uopšte, da, baš ima dosta. Pa evo, kod nas je zaista bila velika poseta, sad to je baš zbog toga što nema toliko dešavanja kulturnih i koji Beogradu bio, onako, rado se odazvao i to je lepo, naravno, se dešava tokom cele godine nešto na kulturnom planu. Evo, kažu da turisti vole Bojemsku kaldrmu, naravno Skadarlija i njene čuvene kafane koje čuvaju i osekavaju taj duh starih prošlih vremena. Nadaleko poznata Đurina pljeskavica. Jeste probali nekad? Nisam. Jelovnik Mome Kapora. Filipe, priznaj. Nisam probao Đurinu pljeskavicu, ali... Pa dobro, sad se završava i Kosančić venac i tamo će biti vraćena u celom delu kaldrma, tako da je lepo, mislim, to su autentični delovi grada koji treba da ostanu tako kako jeste. Tako da, eto sad, ne znam da li smo još nešto hteli, sad razmišljam. Ali dobro, baš smo sve najavili. Da, evo ga i Feljton, 40 godina riblje čorbe, pogledaj dom svoje anđele. Uskoro Beer Fest i naravno Bora Čorba nastupa na Beer Festu. Koliko vi uspavate da ispratite te neke gradske događaje, festivale? Šta vam se dopada od muzičkog tog izbora? Zaista ga ima sada već. Ima ga, naravno. Biće i koncert Stinga u septembru. To se željno čekamo. Tako je, ima tu Beer Fest, naravno. Mislim, da li će Kalt da nastupi na Beer Fest? Neće, bili su u Zaječaru i odeše za Peru. Ne, to je bilo u Zaječaru. Pustili su, u Zaječaru su bili, da, eto vidiš. Znam da sam to nešto sam želeo da ispratim. Recimo, Bicefars kafe, letnja scena, mislim i zimska naravno, ali oni imaju baš dobar muzički program. Ja sam bila sad skoro na malom Kalemegdanu, Kezaja Jones, Nigerijac koji je četvrti put gostao u Beogradu. Ja sam ga prvi put slušala, oduševljenje, da. Znam da je na Belefu isto bilo... Bilo dobri koncert, da. Jeste koncert, baš u SKC, onako, SKC se vraća malo na scenu, što je odlično. Da, sad je ceo program Belefa ove godine bio. Jeste, bio SKC. Samo još baš to da funkcioniše kao u naše vreme. Pa dobro, da. Kako bi to bilo lepo. Da, drugo to vreme bilo, da, malo iz gimnazije na pive. Da se svrati. Dobro. Ništa, pozivamo sve, izložba traje do... Izložba traje 6 meseci, izložba traje do kraja januara sledeće godine, tako da pozivam naravno gledalce Studija B da dođu u Legat Petra Lubrde. Lepa je bašta, hladovina, jeste? Jeste, mogu da se osveže. Čekaj, nismo rekli onu priču kako je otkrivena bista? Jesmo. Jesmo rekli? Rekli smo. Da sam ja listajući ovde propustila. U gipsanoj formi, a onda je odljeveno u bronzi. Tako je, tako original po pronašte. To je baš zanimljiva priča. Dakle, nije se znalo uopšte da postoji. Pa nije se znalo da postoji u kući, zaista. To je slučajno otkriveno i evo je sada.
na pravo mesto. 11 novih platna i Vista u kući legata Petra Lubarde. Jeste, naravno, to je, pored tih 11, to je i opet deo naše stalne postavke, ali to je sad onako osveženo i zaista. I dolaze ljudi, evo, bila je naravno to otvaranje. Juče isto bio veliki broj posetilaca, sad za vikend pogotovo očekujem još i više, tako da dolazi će ljudi, naravno i treba na ponu. Uživaju, da. Hvala vam što ste bili gosti prelistavanja. Maja Živanović i Filip Brusić Renu bili su gosti današnjeg prelistavanja.